Ajde brzo lajkuj ovaj naš video ako ne želiš da ti klaun ubica dođe kući navečer u 3.33 i pokuša ti nešto uraditi. Znači obavezno lajkuj video. Jel tako admine, šta ti je bilo zadnji put? Meni je Hagi Vagi došao kod kuće i lupa mi na prozor. Zašto? Zbog čega? Zato jer nisam lajkao video. Eto, čuli ste, morate lajkat video da vam ne bi tako strašne osobe došle kući. I obavezno se morate isto preplatiti na kanal da budete sigurni. Znači like i subscribe, jel tako? Tako je! Mala, gledam te već 5 minuta, zaljubio sam se dušio. Znaš šta, mali, nisi ni ti loš. Mogli bi sutra na neki spoj, evo ti moj broj. Pa dobro, može, samo mi reci tvoje ime. Ja sam Aris, a ti si? Ja sam Larisa, drago mi je Arise. Ništa, Larisa, onda. Vidimo se sutra u 12. Jedva čekam. Čekam te sutra gore na putu, jedva čekam da te vidim. Kako si sladak. Pa sam pravi muškar za žene. Yes! Pa ja sam se zaljubio na prvi pogled. Nikad nisam vidjela lepšeg dečka. Dozvoli da ti pomognem. Mala, mi moramo da izađemo na neki spoj. Ljeputaru, sutra sam slobodna u 12. Važi, mala. Nađemo se sutra na isto mjesto. Tu, napokon ću imati dečka. Mala, šta radiš ti ovdje? Bolje pitanje, šta ti tu radiš? Ja čekam svog dečka da me izvede van. Pa i ja isto čekam svoga dečka da me izvede van. Evo mi ga dečka, kako je zgodan. Mala, šta pričaš, to je moj dečko. Kako tvoj, ja sam ga jučer upoznala. I ja sam isto, to se desilo baš ovdje. Ah, ti muškarci, svi su isti. Ma znaš šta, niko nas neće praviti budalom. Pa gdje ste vi, cure moje? A jesu i ove cure glupe? Što se udaraju? A uau, te cure izradiše, to mora da je bolilo. Mali, jedi govna. Vidim da si tužan, ti sam, ja sam, mogli smo biti u vezi. Mali, jesi ti normalan? Rekao sam da ideš govna. E sad si moj.